Face to face, Impe i Šone, specijalno za vas, idemo dva lajka na ovom videu i niz komentara do 20. Prvi ko dođe do 20, dole u komentarima, dobija srce na komentar. Ma da ga niko ne prekine. Halo, majmune, ba, znaš kako se slušaj, slušaj sad, znači, ja ću ovdje da pobjedim, Roki, što je ovo, kak' je ovo face to face? Oj, trkenzi je, buraz. Kak' je ovo face to face? Majmune jedan, majmunski sam, niti bilo mensna. Majmune jedan, majmunski skokovni face to face. Skokovni, vidim ja da je skokovni majmune. Ljudi, ako te video sad odmah, braćo moja, Minimum 3 lajka će biti na ovom klipu. I obavezno pogledajte današnji video, isto izašao još jedan video. Ja želim ljudima da kažem da lajkuju video i da komentaršu nešto dole. Za respekt Šonetu što radi double upload, braćo moja. Ja, ne govor, ne govor. Impe, ja s tebe rekao za tu motivaciju. Znači, nemoj... U majmune, jedan majmunski! Što je majmune? Pa buraz, da sam sad! Što je to? Ja ne mogu da vidim. Što je, kak spoginu? Ja ne mogu da vidim. A uzeoš checkpoint, ba, ajde, ne prd. A kak spoginu, molim te, brojci. Pa pao na... Aaaa, na džepe, gepe, ja! Uglavnom, brojci! Ovo je s tovo sporo govor. Što je, ba, ovo impe? Pa... 13 checkpointa, brat. Spurdaš ti meni. Neka, neka, dođi sad ovam. Dođi mi na nišan! Neka, neka, pa sad ću ti vitro. O, uraz moj, jedva ja skoči. Aj, aj, pa ja sam, meni je palo malo da padnim. Ej. Evo odi vam sad. Ne! Ne, aaaa! Jesi to pao? Pa kako, neće! Jesam to pao? Jesam, konjino! To, konjino, jedna, još te ja sad udar sam da ti naglasim, mislim da ti najavim. Sa rampom. Ej. Sa rampom, Roki, ja, ja, o, Impe, nešto ovo jedva, brat. Jedva, jedva, brat. Ajmo u zrak, neki sudar. Da bog da se usru, da bog da se usru. E, a možda sam te mogao čak i preskočiti. U zraku su, da, moram, slušaj, eto u zraku su. Možda sam te mogao i preskočiti, tek se ja nakosio. Ja, ja, ja. Reko ne bil... Eto u zraku su, da. Eto sad ću ti pas. Hehehe. Poslao ću ti pas, nemoj smijat. Buraz, ja ne znam kako ti prešao s ovim, ja nemam snage i brzine. Kako, bila, ne imaš, sam gaz držiš, bura. Evo, držim ja. A i ti si pao, jel? E, odi vam. Evo, ovdje jedva. Odi vam, vidi ovo, pade i ja. Jesi ti pao? Spradino je jedna smracka, pa što mi to radiš, da me pusti? Pa brate, i ja sam pao, nisam pao što sam htio, nek što sam htio. Pa dobro, ali da me pusti. Ovaj, ja. Dobro, evo. Ne mogu s ovim, ovo sporo. Evo, ja idem desno skroz. Do sad nismo igrali ovako i face to face. Nismo, ne, ne, definitivno, ljudi, ovo je neki face to face sa jumpovima, ultimativnim jumpovima. Ajmo sad, Roki. Op, dobro, već sam pao, znači dva opca rampom. Dobro, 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 neće, neće, ajde. I, evo, Impe. Buraz. Ne može, brate, ovo. Ma može, bolam. Kako? Kako ne može? Buraz, ba, jel te možda ovaj custom neki? Ma kaki custom, čovječe, ide, čovječe, ko lud. Evo vidim s kamionom. Pa staš vi kako ti s kamionom prvoć trku. Hajde. Aj polako. Ovo okej na početku. Lagano, brate, ja. Bravo. Bravo, kretinu jedan. Moraš sve iz prvim. Sad, da li ću ja imat dovoljnu brzinu, neću. Pa ja ne mogu da vjerujem. Ali ajde, probaj. Brate, mil. Ja ne mogu da vjerujem da neće. Impe, bolan. Ali imaš boost u sredi ovdje. Pa ima ono boost, brate, ali neće, džaba. Ma, brate, ja ne mogu vjerovat kako ti ne znaš. Gledaj sad, evo, brate. Ajde, polako. Zalet se onda, skroz se zalet. Moraš idealno izbrat. Ne, ovo, prvo je dobro, brate. Up, dobar. Joj, ljudi, ma ikad ja moram s botom igrat, ovaj, face tu face. Znači, slušajte, braće, bit će skriveni kod, neđe, ovaj, u toku videa, tako da pokušajte da ga pronađete. Evo i treće je dobro. Normalno je dobro, vidiš da uspijevaš. Jedva. Što je ovo meni samo screen? Dobro, ovo ostalo može. No, normalno da može, brate. Ovo, kroz sredinu, brate, što moraš da prođeš, to je najteže. Ma to je najlakše, evo me s kamionom. Ja? Joj, pade, Bog te ne ubio. Bogat pao. Joj, šitara u najavi. Brate. Jel ne može? Ne, a jok. Moram već i zalet upat. Kažem ja. Pa Impe, nisi ljud džaba napravio ovoliko ovu platformu ovdje u centru, razumijete? Pa džaba, ja skočim jedva na tu platformu, imam cijelu da se zaletim, brate, ali džaba. Ma brate, vjeruj meni, znači slučaj, držite sve i desne strane, ja idem na svoju desnu stranu. Može, može. Nemoj, može, može, pa sad da, ne vidim šta radiš, gledaj govi već. U ti pado, brate, skoro. Bježi, bježi desno. Pa bježi, majmune! Joj, kretina, ufatim zalet, 15 dana mi treba ljudima i ono ura. Nekaj, ti se mene udaro. Zašto ti smije? Sad ću ja prvoć, brate, u isprve. Ajde, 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 vidimo se, čućeš ti kad padneš sam. Ne, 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 ništa od tog, naučio ja već. Kako da nis? Naučio, kako naučio. Kako nis? Eto me. Idemo, jes pao?
Ma kakvi? Kako bolo? Ma kako? Da, nemoj lagaj, pa šta si uradio? Pa trču. Da, nemoj prt, vidi ga, pade tu. Aaaa! Da, ja, ja. Sekunda! Ja, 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 te fino kažem, ti meni ne vjeruješ. Sekunda, braćo moja. Joj, kamiona jest nestabilna, nešto, majko moja mila, alaj. A, čudno skači. Evo sad imam brzin. Hoće li? Brate moj, ovo je nemoguća misija. Ovo je mission impossible. Ovo je face to face da sami sebe zezamo. Ovo je ljud, nema potrebe da mi sami sebe zezamo. Stane brate. Ajde sad, ajde molim. Mislim da kontam, ako je to to, sad ćemo da vidimo. Moraš se lijepo dočekat ba. O brate, malo prije sam, al... Šta radiš majke? Da se zaletim. Voz to. Pa ne još ti moći to prići. Ou. A zato ja hoću. Au. Da, da. Urazno. Ja, ja, idi, ko zna, zna. Bože dragi, nemoj sad na kraj da padnem, dobar. Imam još jedan jump. Imam još jedan jump, skontao sam ga buraz. Kako? Samo voziš. Ja. Dobar. Ja, ja. E! Eto me, joj buraz, mi smo tek peti checkpoint. Halo. Oj, što ne? Po bro. Ne mogu ni na ovu. Na koju ba? Na drugu sad. Brate, moraš malo zaleta uhvatit, razumiješ? Malo zaleta uhvatiš. Ne baš od početka, ja sad nisam uhvatio od početka zaleta. Misliš od kraja tamo, bolje rečeno. A ja? Op. Pa znamo me udar. E vidim vam, ja desno. Mislim, lijevo. Brate, baš se moraš dobro dočekati. Evo, sad... Impeba! Ovi ljudi nisu normal. Evo ga, opet kamion. O majko moja mila, ali ovaj put, ovaj možda malo brži. Ovaj sa rogovima naprijed. Znam se ovo da igra 10 ljudi, pa ovo se ne bi nikad završilo. Aaaaaj, ljud, daj brži! 5 ljudi da igra, ne bi se nikad završilo. Nemoš brat, sovi. Može, boraz. S ovim je ludilo. Joj, ali ovaj je nestabilan, s ovim je jako tiješko. I ovaj je nestabilan, brate. Ovaj je baš nestabilan. Ajde da probam, mod i ja. Nemoj, nemoj tako. Dobro, dobro, dobro. Uspjet ću ja. Uj, vidi mene koliko sam odletio. Dobar. Ajde, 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 ajde. Uspjet ću ja. Oj, znaš koliko je ovaj brži od toga? Ta je brzo, ja znam. Brate, uopšte zalet neki ne uhvatim, boraz. Jo! Ja ne mogu da vjerim, bukvalno ne mogu da vjerim. Jaj, kako si smota. Bravo, ja mu našao govor. Ne, ja sam... Dobre, izvuči se. Ajde, molim te, ajde, brate, mili. Čekaj, Impe, zalet, hvata. Kad ne pade ovo s platforme, uspjet ću ovo 100% ljudi. Imam neki dobar feeling za osjećaj. Tako mi se čini, da. Brate, alo, znam ja kako treba. Kako? Samo ovo držiš. Daj, ba nemoj me zezat. Jebote život, otac. Impe. Nemoš. Izleti, bola na alo, izleti na kraju. Čuti. Joj, majko. Pa ja ne mogu da vjerujem, braću, ja ne mogu da pređem. Šta je ovo, šta se dešava sam? Ajde, brate, idi lagano, ba nemoš običan čak. Impe, ovaj kamion radi ovog špica naprijed. Ja. Ma nije normalan, brate. Zbog ovog sam pola na kraju. Uvijek me nešto sa gledaj mene, okay. Gledaj mene. Pa isto ja. Sad je dobro. Ijoj, koliko ja... Pazi, evo sad ću te ja udar. Neću. Ajde, možda ću ti helpat. Ajde. Pa brate jaj, mislio sam te rekao, taman udar. A buraz moj, jest pa jel moguće? Čovjek. Bio sam na pola i ono me nazad baci. A brate, pa normalno. Pola. Kako ide ona pjesma, ne znam, ne vezi. Skini mi se gola. Aj, to je ekran, pola, skini mi se gol, dobro. Op, ajde Rocky, ajde, idimo sad. Opa, tu Rocky. Ma ideš one, brate, vozi u 16, razumijem. Da, nemoj me sprda buraz prištu. Aj, molim te sad. Ajde, ja šta ćeš? Idealnu brzinu imaš. Nemoš. Najba, nemoj pričat, nemoj, ljudi, a kako to tako moji, ne znam. Ljudi moji, a braćo moja, a zašto se a probaj, brate, radušao? Probaj, brate, slušaj da ti kažem ja. Šta da probaj, konju jedan? Držat pejc kad krećeš. Pa šta mi znači? Pa ništa, ono, probaj sad. Pa imam ja brzine na početku, nije to problem. Pa, brate, onda moraš rad na tom da se dobro dočekaš.
Mada, ej, s kolma je se teško dočekat, a ne s kamionom. Znaš čega se ja bojim, brat? Da ne bude onaj veliki, onaj džinovski, bravo kralj. Jaj. O, znaš onaj veliki damper onaj, kako zovem? Neću taj moći, nema šta. Jo, Impe, šta je ovo, nekakvi su brodovi. O, majko moja, ljudi moji, šta je ovo, šta je pešao? Vidi šta ja, vidi ovo. Neka što ne šuti. Pa što šuti, majmune, jedan šuti i mećede. Ljudi, dobro meni ide. Dobro meni ide. A ide tebi dobro, ali meni ne ide. Opa, joj, jel ovo leti, braćo, šta je ovo, legende. Vidi, pazi, ovo je i parkour i face to face ujedno. Uj, kad ne zakače se. Ja, ja. Znači, ono trka kao trka je zanimljiva, braćo. Iskreno, ocijenite dole u komentarima od 1 do 10, a skriveni kod je, možda je rano još. Ma ne. Vidi sad prijeđo, a jedva se bio. Hashtag bura je skriveni kod. Jao, Impe. Moram ti borat s koji put udarit, ne tebi drugi. Aj ba, nemoj meni zaznat. Ma moram, brat, tebi idim sa rampom, razumiješ? Šta? Uj, znam se sad na kraju da sam te udario, a ti uspio prijeći posle 15 godina. Uj, dobro je, prešao sam. A, ljudi! Dobro je. Bura, sreća i nis 5 minuta iza mene. Jedva, brat, šutnek sam prešao s kamionom, to mi je najdraže. To je bitno, to je važno. Sad ćeš ti dobiti neki kamion pa ćeš zapet. Nema više kamiona, sad ide motor pod slovog i to je to, brat. Lažeš! A, Bura, šta da ti kaže, ja sam sve najteže prešao. Da me sačka. I, ali znaš šta ću te reći? Šta? Nešto kontam, brate, ti da mogu opet zaglavit s onim kamionom. Ooooo! Ajde, sad ćemo vidjet. Gledajte, ovo je, ljudi, bravo. Ovo nisam htio da uradim. Evo me na kamionu. E, aj polako, brate. Slušaj, ako priđeš sad s kamionom iz prve, ja. Sačkaš te, malo. Aj. Ali nema šanci. Ajde. Ma jok. Bravo, ajde, će li izvuć? Vidj matora. Pa gledaj matora, alo! Ništa, moram restartovat, jes prešao? Ma šta ti je buras? Prešao, jel? Ma idemo! A daj, isprdaš se ti. Isprdaš. Ja ne mogu vjerovat kako ga je ukinjalo. Kad neko zna, druže, dođi mi na nišan pa ćeš da vidiš. Bože dragi, gdje ja udari glavom, da li je ovo realno? Glavom udario. Šta ti pjevaš, dođi mi na nišan, pa sad završi trku. Nemoj bala. Pa sad završi trku. Nemoj bala, najbolj. Nemoj, sad ću ja tebi udariti. Nemoj, od tog ništa, rok. Da bo... Zovi me, Šone, profesionalac, zovite me ili ljudi. Druže, jel te nije sramota da sam te s motorom, znači, zeznu. Lajmo dalje. Ajmoš. Dobro, ništa ne izbjeći, komentaršim, ne, sve u red. Sve u red, mogu sam te izbjeći, ali ajte. Nisme mogu izbjeći. Pa dobro, nisam iskren. Ali ne veze, brate, opet ćete zeznu. E, ja udarim u tebe, znači s motorom, i oborim te. Bravo, majmune, nemoj lupa. A što nema boosta, brate, s autom? Ima boosta, brate. Ima na početku, nema na drugoj. Ima, ba. Joj, kako te preskoč, sad vidi ovu. Op! Gledaj ovo, druže. Op! Eh, da vidimo, ljudi moji, šta je ovo sad? I jao, bit će svega. Šta se to vidio? Eto me letim, rampa. O ljudi moji, kakva glupa. Jesi to pao? Pa kako ne znaš to, brate? Pa znaš kako sam pao? Skoči ja na boost i boost me odbaci. E pa to je problem. Pazi, ja vjerujem da bi ti s motorom koji put pao. Uj, ovo je bilo milimetar, ljudi. Milimetar. A? Evo sad. Policijski auto je najgori. A kamion onaj nije. Gdje je zapio 15 dana. Što se tiče auta, baš je najgori. O dobro, auta, ko auta jest iskreno. Hvala, vidimo se. Mrš majmune, daj majmune rosti. Sad ćeš ti pasta ovo ljud sa stilom. Neću. Vidi, pređe govedo ljudi moji. Dobar, da vidimo šta je sad. Jao, mrtvara. Šta? To možda i ne budemo. Mrtvarsko auto, i ovog se, tog se ja i bojim. Joj, buraz! Al, Impe! Ovo je kome natjunovani ovaj. Natjunovani mrtvačka kola. Ma, buraz, ja letim.
U 16, sad ćemo nikad sleti. Ma brate, ovo je stabilnije neg išta. Oj, kad ne udari gori. Vidi, imam dodatni teret pozadi, tako da znaš kako je jednostavno ovo. Pa ako je zadnji pogon, to tebi još samo pomaže. Buraz, vidi ovo. Oj, ovo je meni full natjunano, brate. Kad sam ja natjunu, nabuđio ovo čudo. Pa treba li za nešto, vjerovatno. Šta radiš ti? Ne možeš ti meni ništa, brate. Neka, ne veze. Koji si čak point, brate? Brate, evo, upravo 13. Aj. To je to, Rocky. Znači još samo ovamo da dođeš, jel? Ja još samo tu da dođem i to je to, jel tako ljudi? A ne moraš, nego tamo ti kraj, jel? Nije, tu je. Tu je, jel tako ljudi? Eto me. Da, ne moram me zazvati. Ne zazvam te, brate. Jel te nije strata 4 minuta si za mene? Sekunda, brate. Sekunda, nisam 4 minuta, evo motor sad. Pa šta nis, pa 4 minuta si za. Pa evo motor sad. Da radi front flipove. Evo sad ću. Idemo ljudi moji, idemo braćo moja, Dexan onaj kamion prošao, tu je meni najbitnije. Ma to je tem najbitniji i najvažniji, ja. Dobar. Ajde buraz, jesi prešao motor? Ja mogu izgledova do kraja. Šta ba izgledova? Alo, vozi. Vozi pa ti govori. Joj, ne stiže ga ljudi moji braćo moja. Idemo! Gaz! Ne, pade. Sljedeće je rampa. Čekaj imen. Onda posle rampe ide ono. Ko je iba ono? Tu sam ja. A tu su ti. Dobro. Ubu dole. Op! Ne! Joj, brate, pade, nije keča. Joj, ne mogu vjerovat ljudi moji. A što ne završiš trku, brate? Evo, upravo hoću. Htio sam te barem još jednom da udarim, ali ne vezi. A što me ne pusti, bar DNF da dobijem? Evo, pa DNF ćeš ne dobiti, mislim dobiti. Majmo, a brate, vao, rijedi, razumiješ, rijedi, hashtag DNF. Hashtag impe DNF. Ajde, kakvi 10, pa međe da jedan. Pa evo, vidi, mrtvačka, aj to je to, kraj. Jest. Pa ozbiljno ti govorim. Treba ti jedno 20 dok dođeš tamo, razumiješ, to je to. Braćo! Zato ti kažem. To je to što ti tiče ovog videa zapisala, posjetite Impetov kanal, posjetite prošli video, posjetite ovaj, prošli kanale, čuj prošli, drugi kanali. Maš majmune, da. Maš majmune. Ajde zdravo, boj.